Gospodine Toliću, dobar dan. Dobar dan. Idemo za vama, da tako kažem. Vi koracimo napred, mi za vama. 17. mart je danas, negde posle 11 časova, onako kako smo dogovorili. Vi ste do sada sa koleginicom gledali ovaj projekat, pa ću vas zamoliti da sada objasnite, kada smo poslednji put bili ovde, počeli ste da kopate neke kanale. U kojoj smo fazi? Šta je do sada urađeno? Da, mi smo onda najavili radove koje ćemo tako raditi, a sad već možemo da kažemo da su ti radovi završeni. Dakle, radilo se o kanalima u koje treba položiti hidransku, vodovodnu mrežu, elektroinstalaciju i to smo završili ili ćemo danas završiti. Vidite da su ti rovovi već zatvoreni. Tamo se još uvek radi, mogli ste da snimite da se vide koje su to instalacije. I eto da kažemo da je preko 1000 metara dužnih da je ova elektroinstalaciona mreža, da je negde oko 350 i 300 hidranska i vodovodna, dakle ovde će biti i protivpožarni hidranti, to je potpuno posebna mreža, i vodovodni kanalizaciona mreža, negde oko 350 metara, dakle to će danas biti završeno. Šta to nama znači? Znači da možemo krenuti dalje ove nadzemne radove, rekli smo dok to podzemno ne završimo, bili ste sami da je puno kanala i da nije moguće raditi. Dakle, od sutra mi smo krenuli one nadzemne radove, već smo pripremili određene staze, sada se to već vidi onako definisano u šljunku, kako će to izgledati, pa to možemo posle snimiti. Dakle, krenut ćemo prvo ovu stazu od mosta, želimo da tu završimo taj prolaz što preresao najviše koristi, a ovaj ulaz ovde ćemo u drugoj fazi. Dakle, i ova staza pored kanala se već uveliko radi. Da, pored kanala, ona ide skroz do Bistrice. To će nam biti ono što radimo u narednim danima. Raspisali smo javnu nabavku, danas je otvaranje ponuda za ove svetiljke. Dakle, verovatno će to biti Minel Shredder, oni su najbolji, najjači, pa pretpostavljam da će zbog toga biti oni. Koliko će biti? Da, tu će biti u ovom trenutku 40 svetiljki. Trebalo bi da bude još negde 80-90, ali su one vezane za sam grad i za samu kulu, pa će se to raditi u drugoj fazi kada... Kada Bože zdravlje dobijemo sredstvo iz IPA programa. Dobijemo sredstvo iz IPA programa i krene se sa sređivanjem kule. Mali je problem sa Minel Shredderom što oni to rade po narudžbini, pa se to radi valjda u Belgiji, u Briselu, pa je potrebno da se to uradi, pa dok se dopremi, pa će tu verovatno da protekne nekih 40, možda i 50 dana, dakle, kad će to biti onda negde početak maja, ali čim svetiljke budu isporučene, mi ćemo ih postaviti, instalacija, kažem, gotova, trebaju da se urade one stope, ona temeljišta, ali polako napredujemo i uskoro ćemo krenuti, vidite sad, ova podloga je već... E, to sam htio da vas pitam, te parkovske zelene površine. Da, ta podloga je sad podosta uništena, ona ne bi takva ni ostala svakako, ali je sad zbog svih ovih radova to dosta i razbiveno, uništeno, svakako tu ide nivelacija, danas smo zadali kote i tu će biti navoz onog humusa, nivelacija, sređivanje i sadnja trave koja, kažemo, vidio sam u projektu jedan kružni prostor, šta će to biti? Koji? Za decu nešto ste rekli. Da, to je ovde u sredini gde su trenutno ovi spomenici, tu je neki deči sadržaj koji se ove godine neće raditi, inače kroz projekat zadat, pa će verovatno u toku naredne godine da se i to uradi, to je deči sadržaj sa nekom ogradom kao neki mali zamak, sa, ne znam, nekim lavirintima i već da ne ulazim u to, pošto se neće raditi. Sledam posle onaj sadržaj i klupe, korpe za smeće. Da, to je onaj finiš, to dolazi na kraju, ali smo... Tu još tendera nema za to. Da, tu još nema tendera, ali sve ovo što smo do sad raspisali i nabavili je negde oko 9 miliona, tako da imamo još milion dinara za te neke radove, tako da ćemo se u taj iznos uklopiti. Rasveta je negde sa 3 miliona i 340-50 hiljada. Ovaj kanalizacioni elektromaterijal i sve to što smo kablove nabavljali i kupovali, to je negde oko 700-800 hiljada.
i onih 5 miliona za ove peščane ploče, tako da smo negde na 9 miliona, još milion dinara imamo za te završne kante, klupe, za te mobilijare i mislim da ćemo sa tim parama od 10 miliona uspjeti da uradimo sve to. Neću da vas pitam kad će biti završeno, jer se čeka Miloš Šreder, ali kad će se konture moći da... Da, pa konture će se vidjeti već naredne nedelje kada sve staze budu pošljunčane, kao što je sada ona tamo pored kanala, onda će se već vidjeti. Dakle, ovde pored nas prolazi jedna staza koja još nije probivena, kada si ona, kada se skloni zemlja i stavi šljunak, ovde ide jedna staza koja vodi u gradić, u kulu, i onda će se jasno vidjeti već raspored staze i kako će to izgledati.